Poštovani predstavnici medija, dozvolite da vas ja pozdravim u ime svih nas ovde ujedinjene opozicije u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. Naime, navršilo se i 6 meseci od našeg bojkota rada Narodne skupštine Republike Srbije, kao i evo 3 godine od formiranja ovog aktuelnog skupštinskog saziva. Ono što pre svega želim da istaknem jeste da smo mi u poslednjih nekoliko dana imamo zapravo 3 važna konteksta u kome se sve ovo ovde dešava. Pod broj 1 imamo pomenuti izveštaj Evropske komisije koji jasno potvrđuje da su svi zahtevi protesta 1 od 5 miliona u poslednjih 6 meseci apsolutno opravdani i da sve ono zbog čega smo mi na ulicama i zbog čega bojkotujemo rad Narodne skupštine apsolutno stoji i potvrđeno je ovim izveštajem Evropske komisije. Pod 2 danas ste imali jednu izuzetno važnu stvar, a to je donošenje preporuka od strane stručnog tima koji je formirao protest 1 od 5 miliona, u kome sede naši najbolji stručnjaci za poznavanje izbornog i medijskog zakonodavstva i tamo ste dobili niz preporuka koje se tiču između ostalog i Narodne skupštine Republike Srbije. Prva stvar je ostavka ministra kulture koji je apsolutno najodgovorniji za ukidanje medijskih sloboda u Srbiji. Druga veoma važna stvar jesu promene u savetu REM-a, izbor novih članova REM-a, za što je i te kako nadležna Narodna skupština Republike Srbije. Ne zaboravite da je REM godinama nekompletan, da REM godinama nema predsednika REM-a i da se ovim preporukama stručnog tima traži, dakle, izbor potpuno novog sastava REM-a, a nakon toga i redovna javna slušanja ovde u Domu Narodne skupštine na temu rada REM-a, a ja bih dodao i posebne sednice Narodne skupštine na kojima bi godišnji izveštaj REM-a, ali i javnih medijskih servisa, RTS-a i RTV-a morao biti na dnevnom redu skupštinskog zasedanja i predmet usvajanja od strane Narodne skupštine Republike Srbije. Ili, naravno, odbijanja u slučaju da su ti izveštaji loši. Ono što je takođe jedna važna preporuka ovog stručnog tima jeste nešto što evo već punih 20 godina nije formirano, a to je nadzorni odbor Narodne skupštine Republike Srbije koji bi nadzirao izborne procese i jednostavno reagovao prema svim kršenjima izbornih pravila u Srbiji. I evo da na kraju završim sa tom konstatacijom da mi obeležavamo neki način i 30 godina od obnovljenog višestranačja u Srbiji, a da se danas evo iznova bavimo borbom za elementarne demokratske vrednosti kao što su sloboda medija, fer i pošteni izbori i normalna parlamentarna debata koje definitivno nema od kada Maja Gojković predsedava Narodnom skupštinom Republike Srbije. Zato, naravno, sa ovoga mesta pozivamo sve građane Srbije da u subotu 8. juna izađu na ulice Srbije, jer će u više desetina gradova i opština Srbije biti organizovani protesti 1 od 5 miliona, koji zapravo obeležavaju 6 meseci od prvog protesta ovde u Beogradu i to će biti prilika da iznova istaknemo sve naše ključne zahteve, a oni se pre svega tiču slobode medija i fer i poštenih izbora. Dakle, u tom trouglu izveštaja Evropske komisije, preporuka stručnog tima protesta 1 od 5 miliona i novih velikih protesta praktično u čitavoj Srbiji u subotu 8. juna, mi narodni poslanici opozicije ovde u parlamentu pružamo punu podršku tom zamišljenom, normalnom, elementarnom dijalogu između vlasti i opozicije, koga, verovali ili ne, nema već pune 3 godine. Dakle, postavljamo iznova po ko zna koji put jedno te isto pitanje. Zar je moguće da vlast izbegava direktan i normalan dijalog na svim nivoima, na medijima, u parlamentu i na bilo kom drugom mestu, a jedini način za izlazak iz ove ogromne političke krize u kojoj se nalazimo i koja je rezultirala 6-mesečnim protestima u više od 100 gradova i opština Srbije, ovakvim izveštajem Evropske komisije, ovakvim preporukama najstručnijih ljudi u Srbiji i u krajnjem protestu koji nas iznova čeka u subotu, jeste odsustvo elementarnog, normalnog, demokratskog dijaloga. Simbol propasti dijaloga, simbol ukidanja normalnosti u srpskoj politici jeste ovo kako izgleda Narodna skupština Republike Srbije za ove 3 godine i mi naravno ne pada nam na pamet da učestvujemo više u radu jedne takve nenormalne skupštinske atmosfere i pozivamo građane Srbije da nam se priključe i da svi zajedno, svi kao jedan iznova izađemo na ulice
svih gradova i opština Srbije u kojima će u subotu 8. juna, dakle isti dan, isto veče, u čitavoj Srbiji biti organizovani novi protesti 1 od 5 miliona.